svi svetski mediji danas prate potragu za podmornicom Ocean Gate Exploration koja se zove Titan, pošto je ona nestala u nedelju ujutru 18. juna. Smatra se da putnici u njoj imaju kiseonika za 70 sati pod morem, dakle jasna je trka sa vremenom. I dok strahovi za nestalim putnicima rastu, američki i kanadski timovi za potragu utrkuju se da pronađu ovu turističku podmornicu, a operacija spasavanja nastavljena je i preko noći. U putovanje je inače bilo plaćeno 250.000 dolara po osobi. Zna se da u Titanu se trenutno nalazi 5 osoba, a Titan se, po svemu sudeći, nalazi na dnu okeana. Moj gost danas, Petar Bošković, vojni komentator i nekadašnji kapetan vojnog broda. Dobar dan i hvala vam što ste nam došli. Hvala vam. Hajde da nam objasnite najprve o kakvoj se podmornici radi. Ovo je neka mala podmornica, onako koliko smo mogli da vidimo sa fotografije. Da, interesantno je da ono što Beograđani i što naš narod ne zna, to je da mi imamo prvo udruženje podmorničara i da imamo džepnu podmornicu sličnih kapaciteta, ali ne tako dobre građe, tu na Ušću 911, za koju su se ti podmorničari 10 godina borili i pre 5 godina, evo prošle nedelje je bilo već 5 godina kako je ona na Ušću, ali nažalost Rđa nije kao muzejski eksponat, nije inače je bilo predviđeno da se ona remontuje i da tako da u ovom trenutku moram mojim kolegama podmorničarima da dam. Evo sad vidimo mali taj Titan. Dakle, mala podmornica, kažu da je izuzetno tesno unutra, svega nekoliko sedišta i jedan toalet. Tako je. Ona je predviđena za razliku od ove naše na Ušću koja ima 4 člana posade, imala je 4, ova ima 5 i naravno, ona je rađena mnogo kvalitetnije, ona je rađena posebna vlakna, poseban čelik i otpornost, jer znate da na svakih 10 metara vi imate jednu atmosferu pritiska. Zamislite na 3800 metara dubine, odnosno 3900, kakav je to pritisak. Tu, ako vam kažem jedan detalj, da naše podmornice iz stare Jugoslavije i mornarice su na 500 metara bi bile dubine spljoštene. Znači, nisu mogle da izdrže tu dubinu. Onda možete misliti kakav je kvalitet ove podmornice. Koja je već bila na nekoliko takvih tura, te stoga mi danas čitamo svedočenja bivših putnika, ali ćemo čuti također svedočenja nekolicine njih koji će reći problemi sa komunikacijom postojali su i ranije. Dakle, ovo nije prvi put. Kako se komunicira sa podmornicom pod pretpostavkom, naravno, da je ona uspela da siđe skroz do same olupine Titanika? Pre svega da kažemo da postoje tri varijante i tri mogućnosti ovde da razjasnimo gledalcima. Prva varijanta je da je otkazao komunikacioni sistem, to ću nešto kasnije reći, to su eho sondari, takozvani ping, i u tom slučaju podmornica se oslobađa svog tereta, pluta blizu površine, ima naravno radarski sonar i avioni i podmornice mogu da je nađu. Samo da stavimo zarez. Dobili smo informaciju da je ona navodno, sad vi me ispravite, jel se kaže, pustila taj ping? Taj ping, da objasnim, znači postoje pasivni i aktivni sonari. Ovo je aktivni... Šta je ping, je signal, jel? Ping je signal, to je zvuk koji podmornica šalje do određenog predmeta ili do određene konfiguracije terena i vraća se odatle. A pasivni je onaj koji brod vuče za sobom i sluša zvukove drugih brodova. Bila je čuvena krađa ruskog sonara, to je jedna engleska podmornica uradila i ukrala je taj ruski sonar i tako dalje. A ovi, ako su pustili taj ping, je li to znak da pokušavaju da jave gde su? I ako, tako je, moći će da se bliže locira. Ali da kažem da je na 600 km od Newfoundlanda, znači između Kanade, odnosno Njujorka, i Newfoundlanda je otprilike Titanik potonuo. Pazite, Titanik je otkriven negde, on je 912. potonuo, otkriven je 85. 73 godine je trebalo da ga nađete. Znači, ja takođe bih voleo da ljude spasu ili nađu, ali nisam baš optimista. Drugi način, druga mogućnost je da je ono u reljefu, s obzirom da je nestao signal posle sat i 45 minuta, došao na neku dubinu od 200-300 metara, gde moguće i postoji mogućnost da ronioci sa
posebnim, znači, posebnom opremom, specijalnom opremom i specijalnim podmornicama za spašavanje izvuku posadu. I treća, najgora varijanta koja se bojim da je u slučaju, a to je da je ona izgubila kontrolu, znači da je došlo primera radi, pošto je ona na baterije, jel? Da je došlo do nekog kuršlusa, jer to smo imali recimo na podmornici Drava, smo mi imali iskustva 80-ih godina, kada je, verovali ili ne, čioda, znači rupa veličine čiode, napravljena na trupu naše podmornice, tada najmodernije Drava, gde je 3 tone vode ušlo i gde je ona počela naglo da propada zbog ulaska vode, koja je izazvala kuršlus u akumulatorskim baterijama. Kad ostanete bez struje, vi ste u potpunom mraku i idete neminovno na dno. Naravno, postoje kesoni za vađenje, postoji takozvano pirenje, izbacuje se voda iz tankova, ubacuje se kiseonik, vidite gore, da ne objašnjam sve, to bi ovi ljudi iz udruženja podmorničara znali, ali bojim se da ako je ova treća varijanta, da je potrebno jako puno vremena i logistike da dođe na tu lokaciju, da krenu, da je na jedan od dva načina. E sad, vremena je malo i zbog kiseonika, kažu, i zbog izuzetno niske temperature koja je neminovno dole. E sad, jedan od putnika, britanski milijarder, biznismen i inače istraživač, Hamish Harding, je objavio je kada je krenuo. I znate što je napisao? Kaže, ponosan sam što konačno mogu da objavim da ću biti u misiji na olupini Titanika. I kaže ovako, zbog najgore zime u Newfoundlandu u poslednjih 40 godina, ta misija će verovatno biti prva i jedina ove godine. Koliko su mogli, po vašem mišljenju, vremenski uslovi da utiču, da dođe do nekog kuršlusa? Mogli su možda pre zaranjanja, ali tu se vrše, ja sam siguran da se tu vrše izuzetne pripreme za tako nešto. Znate, ako vam kažem da recimo za jedan let aviona F-16 imate 16 sati priprema da bi sat vremena leteo, onda možda mislite koliko imate za ovakvu vrstu podmornice. I u to ne sumnjam. Međutim, jedina po meni, ja sam to takvu informaciju dobio, da je čuveni ronioc Francuske, jedan od članova posade, Pierre Henry, koji je vojni ronioc i koji ima izuzetnog iskustva. Šta to znači? Da ne bude panike, kad imate paniku trošite mnogo više kiseonika, znači da smiri ljude i da što manje kiseonika potroše, ne bili što duže ostavili vremena da se posada izvuče. Podsjetiću vas je da je jedan naš kolega novinar 2000, ja mislim pre 3 godine, 20. čini mi se, u istoj podmornici su imali slučaj da su sa podmornicom zakačili propeler Titanika i da je ta rđa pala na njih, ali su uspeli da se izvuku. Nakon nekog vremena, tako, jer su nakon nekog vremena su uspeli da ubace kiseonik, da izbace vodu, da ubace kiseonik i da se polako dižu sa dna. Treba im negde oko 4-5 sati da izađu. Da isplutaju. Jeste, da isplutaju. Jasno je da je ovo izuzetno rizična misija. Jasno je i po dokumentaciji, opet, po svedočenju ljudi koji su bili tu, koje se potpisuju, kažu da samo na prvoj strani dokumenta koji se potpisuje, se 3 puta pominje moguća smrt. I on kaže, mislim da je upravo reč o Mike Rice, američki novinar koji je za BBC rekao, kaže, ovo nije ni istraživanje, nije ni odmor, nije potraga za uzbuđenjem, nije kao padobranstvo, ovo su putnici koji žele da nešto vide i da saznaju. Vi sada kažete, i pričali ste o francuskom roniocu, za njega se smatra da je jedan od najboljih poznavaoca uopšte Titanika. Jeste, njega zovu gospodin Titanik, njemu je to nadimak, on je čovek koji je sve to istražio, video. Međutim, znate šta, kad ste vi na toj dubini, pod tim pritiskom, to su potpuno abnormalni uslovi za živo biće. Ali, nemojmo da kažem još jedan detalj. Znači, znate, vi, naš organizam i mi smo svi sastavljeni od vode. Voda je naše prirodno okruženje, daleko, daleko prirodnije nego, znate, i kada ste u stomaku svoje majke, vi ste u vodi. Znači, ali šta je potrebno? Potrebno je izuzetno puno vremena na prilagođavanje. Sjetite se, evo sada kažem još jedan detalj, a to je
često smo spominjali situaciju u koroni. Mm-hmm. Znate, ono što vam stave na prstić pa vide. Šta je to? Pa to je količina kiseonika u vašem organizmu. I to je problem. Znači da azot i ostale ne uđu vam u organizam. Znači, to su problemi s kojima se vi susrećete dole. Inače, da kažem i taj detalj, da imamo ljude koji rone na dah na čak do 200 metara. Znači, ali privikavanje svog organizma i svega ostalog je izuzetno komplikovan. Da, i izuzetno je teško i zamisliti samo kako je tim ljudima i ostaje samo da se nadamo da ima neke šanse. Mi smo inače podmorničare dok smo studirali i radili u Splitu i njih smo uvek smatrali malo čudnim, znate. Mm-hmm. Prvo ste morali, kao i pilote, morali ste da imate izuzetnu fizičku pripremljenost. Ja sam imao priliku da svega 3 dana boravim na podmornici. Znate, vi ste naše podmornice, odnosno vojne, nemaju prozorčiće. Mm-hmm. Znate, pa da vi sad to gledate, pa je to sad sve lepo. Ne. Vi ste zatvoreni u jednom prostoru. Oko vas su cevi, ventili, torpeda. Vi spavate u krevetu svog prijatelja, jer nema dovoljno kreveta za sve, nego se takozvani topli kreveti. Na smenama ste, nema brijanja, troši se jako malo vode. I verujte mi, kad ste u tako klaustrofobičnom prostoru, nije uopšte jednostavno. A kamoli ovo? Kamoli ovo, nije lepo ni u onoj turističkoj, a kamoli ovo. Puno vam hvala što ste bili. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala najviše, Petar Bošković je bio među nama. A juče smo čuli da je 35.000 litara nafte završilo u Dunavu. Naftna mrlja koja se kretala ka Beogradu je zaustavljena danas mrežom postavljenom kod Batajnice. Nadležni kažu da na svu sreću nije ugrozila ljude i okolinu, a mi smo se bavili time da li je to zaista tako. Dunav je decenijama, osim Soma i Šarana, sinonim za fekalije i otpad. Juče se pojavio novi neželjeni gost, težak oko 35 tona. U pitanju je gorivo koje se izlilo iz bugarskog broda. Ali miris se oseti. Na teren su odmah izašli vodna inspekcija, predsednik sektora za vanredne situacije Bačke Palanke i predstavnici Voda Vojvodine. Citirajući izveštaj kapetana broda, kažu da se juče oko 1 sat ujutru kod Čelareva izlilo 35.000 litara pogonske nafte. Mi smo uzeli uzorak površinske vode. Naravno, u narednim danima ćemo imati i te podatke o tome da vidimo kakav je kvalitet vode. I ono glavno. Da li su građani Srbije, naročito Vojvodine i Beograda, ugroženi? Kakva je situacija sa životnom sredinom? Prema preliminarnim podacima Agencije za zaštitu životne sredine, u uzorcima vode iz Dunava, koja je uzeta na 6 lokacija, prisutne količine ugljovodonika su mnogo manje od dozvoljenih. Za sada niko od upravljača nije prijavio ginuće ribe. Nakon što je resorno ministarstvo postavilo zaustavnu mrežu, naftna mrlja koja se kretala ka Beogradu zaustavljena je kod Batajnice. Da li je ostavila ikakvog traga? Ugroženi su i vodni ekosistemi, najviše ribe i mikroorganizmi, zato što je priroda i hemija nafte toksična i kancerogena, ali istovremeno nafta stvara jedan film na površini vode koji sprečava da se kiseonik razmenjuje između atmosfere i vode u kojima oplemenjuje količinu kiseonika u vodi koji koriste vodni ekosistemi. Tako da je veoma velike. Ovo su veći problemi od onoga što nam pokazuje slika. Mi ćemo je tek meriti u vremenu koje dolazi. U svemu tome, ovo nije usamljen slučaj. Pa tako, u Srbiji skoro svaki dan imamo neki ekološki akcident, objašnjavaju iz udruženja Pravo na vodu. Imamo već jako dugo narativ da za životnu sredinu nema dovoljno sredstava, da nemamo dovoljno para time da se bavimo, da bismo zapravo na kraju plaćali mnogo, mnogo skuplje neke sanacije do kojih uopšte nije trebalo da dođe. A došlo je i to 35.000 litara nafte. Koja je toksična i koja je kancerogena, to je veoma, veoma velika značajna količina i veoma velika kontaminacija. Ne znamo odakle da krenemo, da pričamo o institucijama,
pa onda da pričamo o strategijama koje takođe fale ili kasne, a onda na kraju da pričamo o konkretnim nekim inspekcijama koje su takođe podkapacitirane. Daljom istragom i pitanjem odgovornosti bavi se nadležno tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Irena Šikovac, Televizija Nova.